سمي لايف كان لود. Samo da vidimo. Ovdje još uvijek ide uživo. Ajde. Počeo s vanim da preverim. Evo je tebi, vi je isto počeo. Dobro, samo da pogledam meni. Kakav mi je kamion prelep, sine. Čekaj, dođem do tebe. To je to, idemo u igru. Saškama. Sve mi da li mi se vidi. Sada bi trebalo se vidjeti, da. Idemo iz... Stani bre, reci mi kako si postavio ti ovu sliku ovako. Dobro, to ja namještam što je preko Steve Lepse. To namještam na YouTube tako. Hoćemo, a? Ajde, dečko. Čekaj, stani se sve, samo još sekundu ću da pogledam. Ajde, voz. Ja ne mogu, ja sjeo sam. Ne možda izađi šta? Ja ne mogu izađi, nego sam namestio da menjam scene na brojeve kamera. Sad ne vidi, kako menjam kameru unutra, onda... Mi se menja u igri. Ne menja se na streamu, sam imam demita. Ček sekund. Ajde bre, dečko, više. Recimo, ovo i ovo. Ne treba mi. Neće se menja, beda. Ne znam se kako zamenim ovo. Šta si sjebo, ne razumijem, kameru u kamionu, ono? Bo, što su namjeste, mi se menjaju scene, kad na streamu. I onda mi se menjaju, kad gledam na streamu, mi se ne vidi se gameplay od toga. Što on se menja. Evo ga, čekaj, unutrašnja kamera, evo, čekaj. I se koristi na računaru, evo. Evo ga, ajaj. Nešto. Ajdeš. Tehnički problem. Gledaj ludak. Gdje ti je migalac, mamir? Stavio sam ja. Ne smije ni da upaviš radio, ali znaš? Pa dobro, jes, ne smije radio. Dobit ćeš copyright. Ja sam palio bio jedan. Rankeš. Pa ne pa da kiš ako ništa dobro vreme. Pa jel krivina oštra, gora da uspavim. Stani, zustavi se malo nešto da vidim, gledajte. Evo ti ovdje, znaš. Šta imam? Kažem, zustavi se. Što?
Moram nešto da namestim. Opcije. Ajde. Let's go! Joj, mi ne zuje ovaj mikrofon sad uopšte, a? Niko znam. Pa čuješ sad ja kad pričam. A, ne, meni ne zuješ kad pričaš sad. A, znači, morao sam da bacim slušalice da vrede. Znaš kako sam sjep ono kad sam otvarao juče? Morao sam, lepio sam ga onim super lepkom. Bar možda ih nosiš na glavi. Da, dobro, nije puklo to, nego unutra ona kao slušalica, ona što se unutra nalazi. Izašla iz onog gdje treba da leži. I ti kad staviš nuvo, znaš ovako ono ti zecka, tak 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 tak, puc keta, brate, morao sam da skinem sve. Imaćemo da je gorio do tamo. To ne znam. Koliko imam? 703 km, dobro. Imam još 500 litra. Valjda ću imati. A ja ne mogu da namestim ovdje na sliku, na ovom, da počnem ovdje da stavim, ne možeš? Ja mislim da nam još, moram da pogledam, ali ne bih rekao. Mislim da može tek posle kad završim, pa tad. Pa to editeš posle. Dobro. Obrisao sam onaj program, nerviram. Što? Pa dobro, ne možeš ti preko knjigi da streamaš i da hoćeš. Još. Sam 10 u pinku, dobro, 110, variramo. Ti ja bodem? Ne. Evo ga neki ludak. E, nema ga još. Prolazi vjerojatno ovdje, ispod nas. O, kako smo, ali smo ušli neki grad, gledaj ovo. Joj. Svetli kamion, svi ne imamo. Evo, kada si mi izašli. Mi lep kamion, dete majke. Šta reći? Malo unutra. Evo ga neki lik ispred. Belgijanac ko kaže. Pa to je taj, bret. Što je malo pre pokazao. Volja, ne znam. Ovo ne ide ništa do ovog sunca, bret. Mnogo mi svjetlo kabine. Ona gdje je gore. Na mostu. Šta mi je na tomu, što sam postavio?
iPhone 10. Pa ti šta to što nema botova, ali? Da li ćeš u bankinu ili tako? Ne, već ću prečekujem od bankine. Imaš gorivo? Pa ne znam, mogli bi da stanem. Zle pumpa, ovdje. Strašno. Kaže, cena dizela 1,10 eura. To je jeftino. Ovo nema ni, nema nigde, bet. Ukupna cena 747 eura. A litar na 678. Tu ostaje sunce ti prvi. Ajde. Nema nikog. A što je ograničeno na 110 u slepcu? Mladi rankiš. Stani malo, evo te, gdje si se zaletao ko magarac? Nisam udario, već. To je najbitnije.
Evo, nema oštećenja. 0-0-0. Ja sam magistrat. A stižemo još malo iz ovog trajekta. A? Stižemo još malo trajekta. Pazi da je kružni tok. Nije. A, obilazim se. Mislim da je kružni tok kad sam vidio skretnjeg desu. Ti imaš loših iskustva s kružnim tokom. Prolazak na crveno svjetlo. Prolazak na zeleno svjetlo. Ne, kad uspori ovako, ve. Učeš se, brate. Još ti da kazni za ovu brzinu. Koliko imaš tona ti, ve? Pet. A dobro, isto su. Ove, cine ove prenosu. S kim što je prenosi, ne? Medicinska oprema. Loši trak ušao pod njega. Se ne udari voz tu sam. Šta biš da tu voz prolazi? Tramvaj. To. A može i voz, mali, prolazi prošli tamo mali vozić. Šta šina? Dobro, veliki grad ovaj je. Se ništa ne vidi. Joj, Bože. Još 386 km. Pa trajk ti dobro. Ja mislim da ide trajekt, ono te nekim dijelom idemo tog trajekta, pa samo poslije malo voziš.
Te nema nikog, evo da daje momić. Da budale, pa gde ćeš budale? Miško, ja sam profesionalni vozač. Ajde, kamion, ubrzaj malo, malo ti. Ajde, ajde, još malo, još malo. Ne! Votaj! Dobro je. Ti budala. Jesi udario? Ne, nisam. Zato sam zakočio ranije, gledam me, ti ne kočiš. Ja rekao, pustit ću tebe da kočiš još. Kupat ćemo se moj ovog, ti ideš naprijed. Kako profesionalno? Ti se ne razli prošao kroz semaf. Nije, jesi, ja ste gledali iza tebe, vidjet ćeš na streamu. Ali nisam udario, već, ništa. Jer jesi prikolicom u semaf. A ti nije bacilo. Ništa, meni nije pokazio. Pa, kažem ti i ja, vidjet ćeš kako se prošao kroz ljubo. Ideo. Kakva ručna si ne radi, kao... Ukrcavanje je 1100 €, kaže. Mnogo, brate. Pa, 8 sati putuješ sad. Stigli smo. Čekaj mene, bre. Ajde, ajde, tu si. Tu sam, tu sam. Kako si smrad, ne znam se te sačekao, već. Nećeš proći, dečko. Kućio sam gas. Sve jedno, ne bi ni prošao. Pa, ne mogu, ja sam u gradu. Kako ne znam, neko sada ti najde, da te zakucam. Nema nikak. Pa je me zakucam, ne mogu da stanem i da proći. To je sigurno, sigurno...
Idemo sad lagano. Ne mogu da demonstriram to ulaženje u krivinu sa 150 na sat. Ako moram sa 110. Nemoj se bar na kraju da letiš. Osam kilometra pred cilj, ja sam sipao. Koliko si sio? 1% dobro teret nisam, 1% prikolicu, to je moja, 4% kao nijem. Biće zadovoljni mojom dostavom. Naravno, tu je par kilograma. Velika cifra. Direktno iz Afganistana. Šta? Profesionalac, brate. Žale se ljudi, kaže, mora da se požuri. Čekaj, kada ti požuriš, majke? Pa žale se ovi što treba da dostajem, brate. Hoćeš to bre da probaju belove. Vidiš, ja sad njima moram malo da požurim ovdje. Glava je u pitanju. O, evo ih drugi dečaci. Kružni tok, vidim. Gde si prijatelju, gde si bre? I tako. Dobar, treba sam mi kružno toko da pređem sad na kraju, izginem. Beži bre tamo bre! Kaže, žao mi je, žurim, preskoči. Šta kaže? Odlično! Medicinska oprema... Tačnije, znamo šta se tu vozilo je odlično dostavljena. Joj, scena, Idem. To bi bilo to. U sljedećoj turi ćemo voziti malo haša i nečeg drugih stvari, ajde.